Kružni tok se radi u četiri faze. Znači, prema projektu imamo i signalizaciju privremenu koju je uradio grad. Prema tome pokušat ćemo da svaku fazu ispoštujemo u roku kako ne bi bilo gužve u saobraćaju. Normalno će biti gužve, očekuje se, ali postoje tu još neki uslovi koje ćemo mi ispuniti, pomoći sa svojim radnicima koji će ponekad propuštati saobraćaj odnosno na signalizaciju jer se očekuje velika gužva. Ali naš rok je 3 mjeseca, smatramo da će završiti pre roka.